često korišćena reč. Koliko nas zaista pomisli da li nekoga ne prihvatamo svesno ili nesvesno zato što je drugačiji? Možda nismo svesni da ne prihvatamo različitosti zato što nam je neprijatno ili ne umemo da se ponašamo u prisustvu nekoga ko se razlikuje i onda zaboravimo na osjećanja te osobe. Pokušat ćemo da predstavimo unutrašnji svet osobe koja se razlikuje. Razmisli, shvati i prihvati. Zovem se Teodor. Čujem kako mi kažu neobično ime za neobičnog dečaka. Nikada mi nije bilo jasno zašto me ostali tako čudno gledaju. Kažu da imam autizam, a ja samo drugačije vidim ljude i stvari oko sebe. Draže su mi stvari. Stvari nemaju oči. Stvari nemaju prste da upiru u mene. Stvari nisu podrugljive. Meni su, na primer, ljudi totalno nepredvidivi i nelogični. Zato se teško povezujem sa njima. Često mi je njihovo ponašanje besmisleno, pa ipak ne upirem svoj prst u njih. Volim da igram video igre. Tu se zna red. Tu nema nelogičnosti ni iznenađenja. A ja ne volim iznenađenja. Ne volim ni promene. Ne volim da se odazivam kada me neko zove. Ne mogu da gledam dugo druge oči. Imam utisak da me te oči ne razumeju. Kao da ono što govorim nije u skladu sa mojim telom i izrazom mog lica. Ponekad se desi da plačem. Glasno, jako i sve snage. Onda misle da sam nezreo ili nevaspitan ili razmažen. Volim da trčim napred-nazad, da se ljuljam ili udaram u naslon fotelje. Tada se dobro osjećam. Ne vidim druge ljude. A ja sam samo Teodor kome treba sigurnost i naklonost. I znam da ja nikada neću da se smejem drugim ljudima zato što su drugačiji od mene. Neću nikoga da ponižavam zato što se drugačije ponaša ili drugačije izgleda. Jer ja ne mogu da imam osjećanja za druge ljude, niti ih razumem, ali im se zbog toga ne smejem. Zovem se Teodor. Kažu da imam autizam. Noćas sam sanjala zelenu livadu. Beskrajnu. Trčim po njoj i vičem iz sve glasa. Život je lep! I skačem, radujem se, pričam u snu. Onda se budim, otvaram usta. Hoću majku da dozovem. Hoću da joj kažem da je život lep. Nema glasa. Ostajem nema. Ja samo u snu pričam. Posle sna, stvarnost je duplo teža. Ustajem i spremam se za školu. Razmišljam kako bi bilo lepo da pozovem Sanju sa ulice i da idemo zajedno do škole. Ali glasa nema. Vidim Sanju kako odlazi sa Milicom. Pitam se, da li su me videle? Možda namerno nisu htjele da me sačekaju. A možda me i stvarno nisu videle. Hodam polako iza njih i razmišljam o čemu pričaju. Smeju se, a meni se plače. Potrčim kako bih stigla do njih. Hoću da savladam suze, hoću glasno da se smejem, hoću! Ali glasa nema ni za smeh. Stižem ih. One klimnu glavu u znak pozdrava i nastavljaju da pričaju. Pored njih sam, a ipak korak iza. Ja ne mogu da pričam. Sama sam. Pokušavam da kažem nešto, znam šta hoću da kažem. Otvaram usta. Nema glasa. Zastajem. Sanja i Milica odlaze. Trudim se da shvatim zašto je život lep.